Dobre čoveče, ne moraš meni da objašnjavaš, meni interesuje objašnjenje, znači ako već znaš da guraješ tako kako treba, što ti meni govoriš, ali to ne treba dole, to treba dole. Dobro, ako treba dotle, uradi ga dotle. Ti mi si tako rekao, zato sam ti odgovorio. Ne zvadi se ljudi stvarno, ne ljavi. E šta se svađa, lepo mu kažem gotovo, neću da pričam ništa o tome. Izvinite, vaše visočanstvo. Pa ne znam, znaš to reći, gotovo završena, šta sad ti? Kao, ti si rekao kraj i sad mi svi treba da aminujemo, dobro, evo, izvini, kraj. Da smo mogli svi da aminujemo tebe dva meseca, možeš ti imati da aminuš neko drugo. Emil, ja stvarno ne znam, ti si... Ja tebe dva meseca kuliram prvo, znači. Ja tebe kuliram dva meseca. Pa eto, kuliramo se onda dva meseca, brate, bez potrebe. Eto, kaži šta ti imaš. Ti ste sad te juče pričali pred kamerom. Požurite s dobro što se nam te stižu i ovo ja. Pa nisu još ti. Pa dobro, treba da vas spremim, ja vam samo kažem. Mene se tebe nerviraš, ti imaš brzinu ranjenog puža. Znači, ranjeni puž je brži od tebe. Imaš milijardu pitanja, znači. Pa ne, sad mi isprovociramo. Iznervirao me. Nije fora da radiš stvari čisto na brzinu, da sprovedeš i dete tako u trasku i posle dođe neko da ti kaže, ajde prepravi, razumeš? Nemoj to da radiš, bezobrazno je. Ne, brate, on je mene uznemirio prvo, znači. Čekaj, prosto mi izvini. To je prva rečenica koju si ti rekao od jutros, kada došli sidiš. Šta si rekao? Isto ono što si mi ti rekao. Velimire, ne znamo gde je šta dole instalacije i kako šta. Pitaj čoveka. Ja sam otišao, rekao sam Siniš ovde, niko ne zna kako je šta treba. Objasnite mi koji kabel ide gde. On rekao, čovjek je hiljdu po to objašnjava. Dobro, rekao. Presarom došli. A ne da ti... Dobro, ne znam, ne znam. Sve ovo moglo da bude izbegnuto, da je samo rekao, okej. Kad sam ti rekao, to crno trevo ide ovamo kroz ovu rupu, do ovoga ti rekao, sam ti rekao, okej, velja, ne, dotle, do ovde, čao. A kako ti je rekao, tako ti je rekao.